Ja vidiš kako pravi majmuna od tebe. I majku si mi sinoć spominjala. Sinoć si mi majku pominjala. Koju majku? Majku moju. Koju majku? Moju majku. U, tvoju majku, u kom kontekstu? Da li si mu u negativnom kontekstu spomenula? Jeli, gospođo Marija, kako ona zna kako se zove selo, odakle je moj otac? Kako ona sve zna? Znam sve. Kako ona sve zna? Kao što sam dala odavsku odušenu sve što hoću ja saznam. Sve zna. Sve što hoću saznam, a što? U čemu je problem tvoj? Ima vremena. Bila sam mu dala, mene sramota što sam tebe zvala. Mene sramota što sam tebe zvala. Ti si došao da pričaš šta je bilo pre 10 godina. I na kontu mene si uveden ovde da meni ne bi bilo dosadno, razumeš? Zašto nisi rekla mami da si stavila sliku pored mene, da spavaš pored mene? Zašto nisi rekla tvoje mami to? Zato sam psihološka igra, zato sam rekao svoju sliku. Rekao je, Đedović je rekao ovo. Idiote! Što nisi rekla mami da si stavila sliku pored moje da legne da spavaš? Neko je moju sliku skinuo. Ma maš koji ćeš mi bre smrdiš, beži od mene.